Dobrodošli u naše imanje, gde ćete upoznati šest porodica iz šest različitih mesta u Srbiji i čuti životne priče koje ostavljaju bez reči. Zadatak TV serijala bio je da ih nauči da od malo obradive zemlje naprave velike prihode od kojih će bolje živeti. Mehanizacija, navodnjavanje, zaštita, vrhunska semena, prihrana. Primenom savremenih principa proizvodnje i saveta stručnjaka uspeli smo da ostvarimo vrhunski rezultat i zaradu od preko 35.000 evra. Prezadovoljan. Nema komentara, prezadovoljan. Yes, presrećan. Edukacija koju smo dobili, naučili smo nešto novo. Moja deca su srećna, ja sam srećna. Poprilično lepo smo i zaradili. Bilo nam je jako lepo. Hvala vam. Naše imanje. Pokrećemo poljoprivredu.